Šta je imel za tim? Šta je imel za tim? Ja sam ja, ona je ona. Jesi rekao? Pet, znači što se ljudi? Znači nisi od reči. Jesi rekao uzmitati? Evo, ja tebi sad, eto tako. E, tako ja tebi. Jesam ja joj uzo šumar. Alo, jer ti mene gaziš. Jesam ja uzo šumar. Šta ja imam što ti kaži, ja ću uzeti. Što ti zviraš moje stvari? Jesi rekao pet? Alo, ajde da mi jebim ja tebi. Jel ja diram tvoje nešto, šta tvoje stvari? Alo, ti si mi ukrao prvi. Što ti uzimaš stvari? Pa, pa si rekao pet stvari, možemo. Mikli, jesi mi rekao. Da mi je kupi, udarit ću te, ubit ti sve. Ja ti nisam ništa uzao, tvoje stvari. Jesi rekao pet stvari da možemo uzeti? Ne, ja nisam rekao. Ja sam vratio je šumaru zbog mene. Sve kući, reći da učestvujem u javi. Majmune, jedan agazio si me! Soko jedna! Drvoseća, jedan šumski čoveče nevaspitani! Nagazio me sob težinom! Soko jednu vrnuo mi prst! Miki, jebaćemo ih afijake, što si lud? Kretenu jedan! Jeste, ja se tebe bojim! Ileči, slomio si mi prst sada! Ma jebem ja tebi, 100 puta vršu mamu! Eto tako! Vratio je šubaru, još sam ja rekao da vratio! Šta je imam sa šubarom? Šta je imam sa šubarom? Jesi rekao možete uzeti... Jesi rekao možete uzeti pet stvari? Jesi rekao možete uzeti pet stvari? Jesi rekao? Jesi rekao? Jesi rekao? Jesi rekao? Pa jesi rekao? Šta ovdje sada? Pa jesi rekao, uzmite mi pet stvari slobodno, ja se ne nerviram. Jesi rekao? I gaziš me svom snagom, svom težinom, me grečino jedna. Stoko je da ja tebi, 100 puta! 100 puta još više ti jebem! Jebem te usta tvrdljiva ta. Majmune, jedan. Gazi me, slomi mi prst. Idi, sileđio jedan. Videli smo kakav si ti sileđija. Da mi slomi prst, majmun, jedan. Mrši. Gdje je Janjuš? Uzo mi upaljač. Janjuš, gdje mi upaljač, ne boji? Šta? Napome mi je.